oča naših tebi slavu uznosimo, crvenim tvojim sinom, sa presnim blagim i životvornim tvojim duhom. Pan uvek i uvek, uvek vekova. Blagoslov na ovaj molitveni hram i svi koji te u njemu prizivaju. Arhangela našeg Porfirija stavljamo ovaj blagosloveni presto u ovome božanskome hramu. I ću belji od snega. Pokropit ćeš mi sobom i očistit ćeš se, umit ćeš mi, bit ću belji. Poslati ti sam i sad. Oca i Sina i Svetoga Duha. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Časni oci, poštovana gospodo, dragi moji narode, neka svima bude nazdravljene spasenje današnje sabranje.